Poštovani prijatelji, evo nalazimo se ovde u La Quinta Resortu, ja i moj drug Nikola, malo ćemo opet da pričamo o nekim različitim stvarima, pa vidjet ćemo koliko ćemo biti interesantni. Inače, ovo je zaista jako atraktivno mesto, pogotovo preko zime, zimski period je ovde fantastičan. Vidite kako to sve izgleda, ali sada je to, nažalost, sve prazno. Jel, temperatura je sad trenutno oko 40-41 stepen, bit će 45-6 danas. Ali zato preko zime ovo je puno, puno turista. Evo nas opet na lepom mestu. La Quinta Resort, Nikola, koliko često ti dolaziš na ovo mesto? Pa ne baš tako često, jedino kad imam društvo onda dođem ovde, znači sam da dođeš to je mislim bez veze. Da. Jeste da je prelepo, jeste da je puno kada je zimsko vreme, pa to je krcato. Ovde su ranije, možda i sada još uvijek odsedaju teniseri za vreme turnira. Znam da kad je ovde bilo, ovde desno su ovamo teniski tereni i kada je tu bio onaj događaj koji se prenosio, egzibicija pre turnira, znam da je Novak igrao jedno 3-4 puta i, i onda je odsedao ovde u ovim apartmanima, u ovim depadansima. Da. I on i Federer i... Ne znam za Nadala, on je bio uvek gost ili kod vlasnika turnira ili negde drugde, ili kod ovog golfera. Da. Igrao je sa njim golf i taj golfer mu je Freddie Couples, on je jedan od vrhunskih golfera i on je bio zadivljen kako Nadal igra golf. Stvarno? Vrlo dobro, da. Može da baci lopticu preko 300 jardi. Amateri... Tu 220, 230, 250, to je maksimum. Ono. Da. Znači, ovde je predivno, zimi, klopa fantastična, usluga. Dobro. Sve je predivno. Ovo je da. Puno preko zimi, stalno, ne može da se, ne znam se, za vreme korone normalno nije bilo. Da. Čekaj, ovo je bre pustinja bila, mislim, bre. Ko je uložio toliko para da napravi ovakav rezort? Pa ne bi znao da ti kažem ko je vlasnik ovoga, ali mu se isplatilo više struku. Da, da. Tako da, isplatilo mu se više struku. Nije ni čudo, ali je prelepo. Da. A preko leta, pusto. Pa ko će da sedi između 40 i 50 stepeni napolju? Ima dosta, ima gostiju. Ali su uglavnom sada na bazenu. Da, ili da. Ujutru igraju tenis vrlo rano, od 7 do 8, 9 i onda pravac bazen i po ceo dan su na bazenu uživanje. Ima više bazena, ima i golf terena. Ovde, ovde dolaze i ljudi da igraju golf. Kaže mi, kako gledaš na komentare koje su ostavili ljudi na ova zadnja par videa što smo napravili? Pa vrlo su pozitivni, vrlo su zadovoljni kako smo mi nešto objasnili to tamo, kako, kako ti radiš, kako si došao u Ameriku i sve. Vrlo su pozitivni, normalno, uvek ima par negativnih komentara, ali to su... Pa dobro, to je normalna stvar. To su dežurni negativci. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Apsolutno. Ja zaista nemam ništa protiv toga. Apsolutno. I zahvaljujem se našem drugu Vukčeviću koji je ovako najuživniji po pitanju komentara. Ali i... stalno piše van teme. Pa dobro. Čovek kaže Vukčeviću, ono što on budi konkretan, molim te. Obrati pažnju na temu, nemoj da... da. I naša Bečlika nas stalno prati i uživa u našim videima. Pa dobro, dobro. Ovo je druženje, pazi, ovo ti je sada neki način, ono, socijalno druženje preko interneta, preko... Ne, i znaš šta je dobro, svi to kažu, oni ljudi koji nemaju mogućnosti da dođu u Ameriku da vide kako se živi, šta je, kakvi su ovde običaji. Oni prate tvoj kanal da. I dobijaju dosta dobre i precizne informacije. Pa dobro, to, koliko su dobre, koliko su precizne, ne znam, ali su moje, ono što ja znam, što ja vidim i kako ja osjećam, absolutno. Ja to tako prenesem sad. Neki se, eto, kad nešto komentarišem politički, ja, ti si ovo, ono, mislim, ja ne volim se bavim politikom, ovo je samo moje mišljenje, mislim, apsolutno ja. Ja nemam mišljenja o politici. Pa ne, ne, politika je kvarna rabota, mislim, tu nema ništa pošteno. Tu ti je, brate, borba za vlasti i za ostvarivanje ciljeva nekih.
kad spomenu politiku, kad gledam na televiziji, na YouTube-u, ne na televiziji, nego na YouTube-u, one podcaste, političke podcaste, kad dovedu dva, tri gosta, niko se ne slaže ni sa kim, ni o jednoj temi. Uvek svako od njih ima svoje različito mišljenje. Tako da je glupo pričati o tome. U stvari, to nije dijalog, to je, nazovimo, svađa, prepiranje. Ja mislim da je to zabava za sirotinju, da je to našo narodu. Absolutno. Narodu treba pružiti hleba i igara. Kad nema hleba, daj što više igara. A pred krizu, što više igara, pa makar one bile i one kao rimsko doba, razumeš, u forumu gde su se ubijali. Da. Šta je? Ja hoću da pomerim malo kameru. Aha. Dobro, nema veze. Inače, Nikola je kupio DJI Osmo kao i ja i sada trenira snimanje. Biće na njegovom kanalu jako lepih priča odavde iz Lakinte, iz dezerta. Verovatno, ako se desi, a doduše ovaj sledeće godine Indian Wells, ako ostane ova uredba za vakcine. Ja ne mogu da prisustvujem. Ti ne možeš da prisustvuješ jer nisi stigao da se vakcinišeš kad su ovaj... Ne oni... samo to, nego sada su izmislili novi virus D5 neki i ovaj, ono i kaže da za D5 sve one vakcine i sve oni boosteri ne rade. Nego mora novo. Nego mora novo. Aha. To je opet biznis. Znači treba prodati vakcine koje si već jednom prodao, treba da se prodaju još jednom. Da, da, da. Naprimer, u Srbiji ima, zadnji put što sam pročitao, ima 2300 obolelih. Šta je to na koliko? 6 miliona stanovnika. Dobro je pitanje, kakve su bolesti u pitanju? Znaš, ono, kaže da je ovaj vrlo lagana bolest, da nije, da ne ostavlja tolike teške posljedice, ali, uvek dodaju ono ali, ako si prethodno vakcinisan. Ali prethodna vakcina ne radi, pa onda ne zna, to je suprotno. Ako si prethodno vakcinisan, kao pomaže, ali vakcina prethodna ne radi. Dobro, ti nisi vakcinisan, ali si preležao onu prvu pandemiju koja je bila stvarno ozbiljna. Da li imaš posledice i dan danas? Koliko ja znam, nemam. Da. A prošlo je već skoro godinu i po dana, valjda ne bi trebalo, trebalo bi u to vreme da se prikaže da imam neke posledice, sem ako nije nešto lagano. Znači, samo da ponovimo, ti si imao koronu, spavao si u kući sa svojom ženom, ona nije dobila. Ne samo to, nego sam svakodnevno odlazio u kafić koji je bio prepun ljudi. Za vreme korone Mira je radila, nije zatvarala. Mi smo stalno bili po ceo dan tamo i niko od njih se od mene nije zarazio. A sedeli su tu sa mnom. A dobro, ja tada nisam manifestovao nikakve simptome. Ali... Ovo je začuđujuće da je moja supruga bila sa mnom, ja sam kašljao, ja sam kijao, imao sam temperaturu. Bilo je na 2 metra od mene, ne zato što je htjela, nego i ona bolesna, od drugih stvari. I onda nije mogla da ide nigde drugdje. Da. I ovaj, međutim ništa, ima jak organizam. Uopšte nikakve simptome nimala, ja zamalo nisam ispustio dušu. Ja sam srećan sa što pričam s tobom. Da, da. Zadnji moment sam otišao u bolnicu. Verujem. Da nisam zvao hitnu pomoć, a došli su ekstremno brzo, 3 minuta. Da. I odveli me. To je dobra strana u Americi, što stvarno ako pozoveš taj 911, pojavi se odmah i policija i sanitetska kola i vatrogasci, ako treba, svi živi. Vatrogasci dolaze zato što ne znaju kako, da li ima neka prepreka da se, jer ovi iz hitne pomoći, oni to nisu sposobni, oni nisu ni obučeni za to, zato dolaze vatrogasci, ako je kapija zatvorena, oni je razvale, ako si sam u kući, a si zaključan, oni razbijaju vrata, ili ako si u kolima, oni razbijaju prozor, pa te izvuku napolje i sve tako. Da li se čuo o nekom novom uvođenju maski i svega toga? Da, rekli su da će vrlo brzo uskoro biti unutra uvođenje maski, distanca. Nisu pričali ništa o zatvaranju, ali ovde gde ja živim, a ranije kad je bila ona baš u jeku velika pandemija, onda su
postavljali oni plastični svuda na kasama. Da. Svuda. Sada je sve to uklonjeno. Pa dobro, sad će verovatno neka druga boja da se stavi.